I pozdrav svim ljudi što je u novoj epizodi. Danas igramo Chicken Invaders Universe. Ako sećate, igrali smo dvojku, a sad igramo univerzum koje je kao multiplayer, ali nije multiplayer što ne možete da igrate sa drugima. Kao što vidite, ovo je tu ceo univerzum i veoma je velik. I plus imate i koliko imate goriva i hrane i koliki vam je skor. Znači imam tonu coinova. I da, sa coinovima kupujete ovdje tu stvar, ko vidite, ima ih tonu, tako da, bukvalno nemoguće. Da, i bukvalno, ko vidite, već je maksimum, plus sam igrao i bukvalno se ne uništio. Počnemo od ove de tu misije. Sad vam pokažem kako se malo to igra. Kao što vidite, slično je kao u drugom delu, samo što je grafika 100 puta bolja, bukvalno izgleda kao da je 3D. I ovo tu je najdosadnije, pošto možeš da paziš na ove komete, koje su baš velike. I ove tu buse najviše volim i sakupljam za skor. I ključevi su isto dobri, i ključeve volim da se najviše sakupljam, a na ovoj misiji za sada znam da najviše se dobija coinova. Vidjet ćete na kraju ako budem prešao ovu misiju ipak. Taj deo je najteži kada se tu u ćošak pokušavaš da uspiješ, ali baš ne ide. I da FPS mi je ponovo nizak, čak piše da je 60 FPS-a. Ma zato što je ovo multiplayer, zbog toga je ga je veći će FPS, ovdje se stalno mijenja ovo što treba. Ok, dalje idemo. Kažite, ovo kratko traje, tek prošlo 1 minut. Kažite, ovo je malo teže, što je veći stage, to su brže živi tu komete, i to je najviše mrzim, pošto je retko, pošto teško ih je preživjeti. I da, ove tu coinove, teško sakupiti i plus zbog ovih tu kometa. A joj, kakvi su mali, i dobio sam, sorry, već imam ovaj tu najjači tir, onako sam sada zaustavljiv. Sve ima onaj skriven, onaj maksimalan, a za njega je i najviše košta. Mislim da smo već došli do bossa. Da, boss fight. A lako će ga pobediti zato što sam nezaustavljiv. Ok, još kometa su me napale. O, jej, najviše volim komete. Šalim se, ne volim ih uopšte. A, znači ovako možeš da proći. Lako, to. Je, uspio sam da pređem misiju. Nije uopšte bilo teško. Ja sam najbolji! Ne može me niko pobediti! Ja sam najbolji u ovoj igri. Samo što mi treba bolji brod i sve ostalo. Kada imamo... Zaradio sam 51 novčić. Da, sada je... Daj, skor mi je... Ajoj, ma, smanji mi se. Dakle, što vidite, ovaj univerzum je... baš ogroman. Dakle, ne znam više ni gdje sam ja. Idemo od ovdje tu. FPS... Znači, kao što vidite, moj prst. Ovdje tu snazi FPS, samo što... Ako je... Pošto pokazujem u njega, a ako se ne vidi, nisam, ništa, čekaj, idemo na još jednu misiju, evo vam pokažem kako se to igra. Koji tu mu ide, da si kupim nešto, pošto imam, zovaj tu, treći tir, ovo tu, ko želite, ovo tu odete da si vi stavite šta vi želite. Da stavit ću to, kao što vidite, ovo tu pišu koliki tir i sve što, ovo tu i sve medalje, imam ih tonu, ne pitajte dakle mi. Dakle, što vidite, failo sam puno puta, ja što baš nisam dobar na onim težim misijama, ali ne veze, ne znam sada šta mi radi hardpoint, onaj.
O. Čem... Ok. Baš teško. Ok, šta se dešava ovdje tu? Neki gromovi. Neka eksplozija se desila. Ovo je tu mrtav. Skoro se... što sam... Koliko vas ima, bre? A, već brzo toliko. Jel da je lako ova igra? Lako je igrati ovu igru zato što... Ako jesi igrao 100 puta i pobedi si 100 puta u prošlim dijelima, onda znaš kako se sada igra tek. Okej, okay, to, pa koliko vas ima? Pa ja neću da igram 100 godina vas. Okej, okay, pokupim. Ne volim taj laser najviše od svega. Što ga ovo značilo, ne znam što je to. Lopte neke. A je baš teško. Znači to kada ne znaš koliko se... A, ubi sam ih. Tako ih malo ostavlje. Ostaje. To je dobra stvar. Što onda manje moram brinuti oko svi njih. Neki umrli su. Zdoli, tu ima nešto. A. Nešto baš teško je, vidim. Ovo bi sam ih. I kada se ne čuje muzika, znaš da se dolazi boss. Sve stres je ovo, znači da je ovo... Ovo Hellbar bossa. I gotov si! Moj boss je malo... Ok, gotov si bossu! Ne možeš pobediti mene. Gdje sam još par ovih tu da mi nekomak dođe. A, ubi sam ga. Ako ga je bilo pobediti. I je li to to? E, ja sam boss u ovoj igri. Niko me ne može pobediti. Skor mi je mali. Vidim što, koliko sam dobio. 8. Skoro se malo povećio. Dobro. I to je bilo to do epizoda. Nadam se da ste svidjela i ako želite još ostavite like. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!